Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ukoliko želite da zastanete i da oslušnete prirodu, i onu oko vas i onu u sebi, savršena destinacija za to mogla bi da bude vikend naselje Vinci, na obali Dunava, nadomak Golupca. Sa oko 2500 useljivih vikendica, Vinci su najveće vikend naselje u Srbiji. Ovde mirisi Dunava i ruže vetrova u isto vreme omamljuju i okrepljuju, a posebnu čarmu daje borova šuma, koju su sadili mladi Gorani početkom 60. godina prošlog veka, a koja široj javnosti postaje sve poznatija zbog svoje lepote i savršenog mira. Baš tu, u srcu borove šume, porodica Đorđević je pre 2 decenije započela pionirski seoski turistički poduhvat ovog regiona i nazvala ga Dunavski raj, koji vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. Za one koji dolazi iz Beograda do Dunavskog raja koristite autoput E75 u smeru ka Nišu, sve do isključenja za Požarevac. Dalje pratite pravac preko Požarevca, Velikog Gradišta, sve do označenog skretanja u levo za vikend naselje Vinci. Odatle vas čeka još 3,5 km lokalnog puta i označeno skretanje u Borovu šumu, gde ćete vrlo brzo naići na Dunavski raj. Današnje odredište udaljeno od Beograda 130 km, odnosno oko sat i 50 minuta vožnje. Poštovani gledaoci, doveli smo vas u raj, i to Dunavski. Domaćini Đorđevići, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako izgleda raj u Srbiji? Evo ovako. Pa ovo je naš mali raj. Susret sa ovako nestornom prirodom pored Dunava, ovde na mestu gde kažu da je najlepši. Zaista sam ovako zamišljao raj. Domaćice Mina, hoćeš da nam predstaviš muški deo tima? Muški članovi za divno čudo u Srbiji, ali vode glavnu reč, posebno u kuhinji, pravljenja domaćih proizvoda za koje je zadužen tata. Sad, s druge strane imamo Igora, umetnička duša koja uređuje cijelo ovo dvorište, sve sobe, interijer, to je sve njegovih ruku delo. Ovde u Vincima deluje kao da smo negde u Mediteranu. Neki osjećaj kao da smo stigli na more. Jeste. A tome doprinosi i ovo posluženje dobrodošlice. Šta ste nam spremili? Vidim neke smokve. Imamo slatko od smokve, smokva koja raste u našem dvorištu, domaću šljivu iz Valjeva. Nemamo svoje šljivike, ali naši prijatelji prave za nas tu divnu rakiju. I ovo je liker od maline koji je Ljubin proizvod. Da, to gošći iz Rumunije obožavaju. Pošto smokve rastu u raju, moram sada da ih probam kakve su ovde na Dunavskom. Ja i smokve, to je uvek ljubav na prvi zalogaj. Zato što je slatka. Grčka, Italija, Crna Gora. Na Mediteranu uvek jedem smokve, ali ove dunavske su najbolje. Hvala. Svaka čast, pobedili ste. Ljubo, kažu da je liker više za dame, ali ovoga puta moram da vas ispoštujem. Živeli domaćini! Živeli, dobrodošli. Bolje vas našli. Rajski nektar, kao da je lek. Da. Odakle god došli, ovo je zaista instant okrepljenje od puta. Neverovatno. Okrepe se od proizvoda i naravno od atmosfere koju mi pravimo za njih.
i mira koji nam pruža priroda. Tako je. Dunavski raj ima ozbiljne smeštene kapacitete. Jeste. Tako da je vreme da se posvetimo njima, ako se slažete. Može, naravno. Mina, iz ove divne bašte se ulazi u smeštene kapacitete koji su u ovom objektu. Koliko ih imate i kako su raspoređeni? Trenutno raspoložimo sa 12 soba, do nedavno je to bilo samo 8 i dugi niz godina se radilo sa tim kapacitetom, ali eto, uspeli smo još 4 da osposobimo za rad, tako da to je trenutno nekih 12 soba, odnosno kapacitet skoro 30 kreveta. Koliko vidim, svaka jedinica ima svoju terasu. Tako je, to nam je prioritet za goste, da svako ima svoju terasu, izlazak i pogled na dvorište. Sada nas čeka smeštaj. Da pogledamo. Da, koliko sjajnih detalja. Najviše volim kad vidim spoj tradicionalnog, rustičnog i modernog. Rekao bih da ste rešili da ugodite svim tipovima turista. Predstavite nam prvu sobu. Ovo je klasična trokrevetna soba, da kažemo, francuski ležaj i dodatni singl. Igor je zadužen za sve ove detalje i to se sve skupljalo dugi niz godina. Sve to ima svoje mesto i svoju neku priču. Primećujem da imate i televiziju i internet. Da li smeštaj ima grejanje? Imamo centralno grejanje, sad to je, da kažemo, bitno za neke hladnije dane i pred sezonu. Ono što je gostima u sezoni bitno jeste da je klimatizovan prostor. Soba u kojoj se trenutno nalazite je u prizemlju i ovo je, da kažemo, dobra izolacija ovog dela objekta. Ja to mogu i tekako da potvrdim, a dodatno doprinosi i terasa. Možemo li da je vidimo? Naravno. Poštovani gledaoci, evo kako izgleda pogled na raj. Da. Ovde kreće pravo uživanje. Da. Gosti, u stvari, čim izađu na terasu, oni su u dvorištu. Predivno. Pa sad, neko ostaje na terasi, uživa na svojoj terasi, a dosta gostiju koristi ležaljke, tamo uživa uz knjigu, piju kaficu u dvorištu, sve u svemu. Čim izađu na svoju terasu, tu su u dvorištu, u svojoj oazi. Moram da isprobam kako izgleda opuštanje na ovoj terasi. Uživajte u pogledu. Sve sobe imaju svoje kupatilo. Uklapa se zavesa, odnosno šuma i ono što imamo u dvorištu. Opet, naravno, neka zeleno-bela kombinacija, neke prirodne boje za naše oko. Opuštajuće boje, a vidi se da veoma vodite računa o higijeni. Higijena nam je na prvom mestu. U drugoj sobi je sličan enterijer. Jeste. Čini mi se da je za nijansu intimniji, što i priliči dvokrevetnoj sobi u formi bračnog kreveta. Da. Ovo je neka španska soba, otprilike da kažemo. Ole! Pošto po detaljima se vidi, po zidu, pruću, ovo je neka kombinacija zanimljivih pločica u boji sa drvetom, sve to nekako, u stvari više meksički neki stil. Frida Kahlo i malo Kube. Svašta nešto pomešano, da. Po Igorovom ukusu, moram da priznam, da. Ovo su nam u stvari superior sobe koje smo završili pre 2 godine i to je rađeno nešto po našem ukusu i naravno, ajde da kažemo, za neke zahtevnije goste što se tiče dizajna, standarda i šta sve danas savremeni turista očekuju u smeštaju. Mislim da ste im ispunili očekivanja. Taj standard prati kupatilo, pa da pokažemo kako izgleda. Baš je tip-top. U stilu prati ostatak nameštaja, a dodatni šmek daje ovo starinsko ogledalo. Lepo. Zaista lepo. Hvala. Mina, ali ti imaš trik kako ova dvokrevetna soba može da postane petokrevetna. Aha. Hoćeš da nam pokažeš? Naravno, naravno. Najbolje je da ga pokažemo sa terase. Postoji mogućnost na ovom spratu da, u stvari, grupa može da cirkuliše između svih terasa, to jest ove žardinjere su upravo postavljene zbog toga da grupe mogu da se druže. Super! Da. Dakle, proširenje smeštaja u sekundi. Da, u stvari imamo modularne terase, što bi se tako reklo. I dalje ne mogu da se nadivim ovom pogledu. Spoj reke, bolje reći mora, planine, prašume, svega. Božanstveno.
Odavde se može nastaviti ka novoj smeštajnoj jedinici. Da. U jednoj mogu biti roditelji, a u drugoj deca ili prijatelji. Da je pogledamo. Ova susedna soba je trokrevetna, nešto slično kao što smo videli na prethodnoj dvokrevetnoj, s tim što je ovde francuski ležaj i single. Takođe, naravno, TV, Wi-Fi. Ono što imamo na ovom spratu jeste mini frižider, ketler, kafa, čajevi u superior sobi. Čajna kuhinja, kupatilo, evo možete vidite, to je nešto slično kao u prethodnom. Aha. Savremeno kupatilo koje gosti u superior sobi očekuju. Domaćice Mina, raj ima svoju cenu. Plaća se još za života. Da. A da li je vaš dunavski raj ipak pristupačniji od onog pravog? Pa neke prosečne cene po osobi trenutno su od 20 do 25 eura u zavisnosti od tipa sobe, s obzirom da postoje standardi i superior sobe koje ste videli. Dvokrevetna soba otprilike od 50 do 55 eura. Trokrevetna 60, 65 i naravno tu je i jedan tip porodične sobe. Otprilike neka cena za porodičnu sobu je oko 70 eura. Izlazimo u susret sve što je moguće što se tiče dece do 3 godine koje koriste postojeći krevet roditelja ili kreveci koji su na raspolaganju gostima po zahtevu, samo da možemo da odvojimo krevece za njih. Takođe radili smo neke akcije posebno za jun, za radne dane, tipa bukirate 2 dana, treći dobijete gratis, što opet nije mala stvar. Kako ne? Za budžet porodice. Mi smo koncipirani kao bed and breakfast već, kažemo, celo naše postojanje. Trenutno smo u nekoj fazi mirovanja što se tiče doručka, ali evo već se pripremamo za sledeću sezonu da vratimo doručak u ponudu, s obzirom da svi gosti ove godine na smeštaju izražavaju veliku želju za doručkom koji im fali i švedski sto na koji su navikli kod nas. Kuhinja ugostiteljskog dela Dunavskog raja. Momci, pa vi ste ozbiljni kuvari. Šta spremate? Tako je, danas tata pravi palačinke svaki dan, ja sam pravio pitu, sad pravim uštipke. To je ono što goste očekuje za doručak. Jeste, standardno, svaki dan pravimo neku pitu, tata svaki dan pravi palačinke, njemu crni kolač, to je nešto što svaki dan služimo. Ljubo, verujem da je ovo ponuda koja uspeva kod gostiju. Uspeva. Jel tako? A uspeva i kod nas. Volimo i palačinki i crni kolač. Sastojci su domaći, tako da ne može da omane. Da. Po meni je jednostavnost vrlo bitna u kuvanju. Nikakve tu filozofije nema realno. Bitno da su namirnice domaće koliko mogu da budu. Vi imate više decenijsko iskustvo sa gostima iz raznih krajeva sveta. Jeste. Šta im se posebno dopada? Tatin ajvar. Jel? To je nešto što gosti jako. To najviše traži. To najviše traže da kupe, da. Bravo, tata! A da li ste im objasnili da je pravljenje ajvara rudarski posao ili im prećutite da se ne sekiraju? Pa, prećutimo. Teško je to i objasniti. Ljudima je to prijatno, vole. Aha. Vole isto i sokove, pitaju za recepte za sokove. Nikakva tajna nije, ali je veliki posao. Trud, ljubav i rad, to je to. Bez toga ništa. Vidimo se kasnije na degustaciji. Vidimo se. Naravno, vidimo se. Ova porodična fotografija doprinosi toploj atmosferi sale za doručak. Koji su kapaciteti sale? Sala za doručak ima nekih 20 mesta, s tim što, naravno, omiljeni kutak za doručak je u stvari dvorište. Gosti se posluže doručkom i nose u dvorište ono što se njima sviđa, pa se opet vraćaju i tako dalje, ali sve u svemu doručak im je u šumi, gde najviše i vole. Kakav je ovo ušuškani kutak? Ovo je TV sala, odnosno prostor gde gosti vole da gledaju utakmice, naravno. I ovo je naša krajnja ocena za koju smo se borili, 9,3. Mi smo time jako ponosni. Čestitam! Inače, u Vincima se nalazi nekoliko uređenih javnih plaža o kojima se brinu vikendaši, kao i 2 plaže ispred restorana Bole i restorana Jimmy, o kojima se brinu sami ugostiteljski objekti. Oba restorana nude gastronomski meni za celodnevnu ponudu, a terasa restorana Jimmy ima i sunčalište na poslednjem nivou.
Ukoliko planirate posetu Dunavskom raju, ovo je sve što bi trebalo da znate o udaljenosti, kapacitetu, ceni i vrsti smeštaja, a tu je i kontakt da rezervišete vaš idealan odmor. Dunavski raj vas čeka. Igore, dosta toga u dvorištu je tvojih ruku delo i zaista sam fasciniran. Predstavi nam ovaj rajski vrt. Pa hvala. Pa da, nekako već godinama unazad, znači već 15 godina se trudimo, mislim ja i moja porodica zajedno, da unosimo što raznovrsnije biljke ovde na naš plac. Mi imamo neke tropske biljke kao što su palme, imamo banane, imamo lokvanje. Mama me naučila nekako da volim biljke i da je skupljam sa radnih strana. Treba dosta ljubavi i volje za to. Dopada mi se što imate puno ovih ljuljaških mreža i kutaka za sedenje i odmor. Ovo jeste omiljeni deo, zato što mogu da odmaraju, mogu da čitaju knjige, da uživaju u crku ptica. Jednostavno, bašta je neko poseban raj za njih. Imate čak i lokvanje. U današnje vreme se retko viđaju. Jeste. Kako vam uspeva ovakva prirodna harmonija? Ja i mama smo želeli da imamo lokvanje. Sami smo uzeli bukvalno lopate, ašove, iskopali, pošto je ovde pesak i to lako ide. Kupili najlon, kamen smo doneli sa Dunava, naručili smo lokvanje, stavili vodu. Mislim, vrlo jednostavno. Baric ima svoj ekosistem, tako da nije ništa komplikovano. Jasno. Igore, preko puta Dunavskog raja postoji i raj za sportiste. Jeste, naši gosti imaju na korišćenje teniski teren gde se nalazimo. U sklopu teniskog terena imamo i koš za košarku, pa gosti mogu da koriste šta žele. Imam jedan predlog za širenje sadržaja. Kada bi se ova mreža malo podigla, mogla bi da se igra i odbojka. Da li se slažete? Jeste, odlična ideja. Mislim, tako smo im počeli, zato što je ovo bio prvenstveno objekat namenjen za odbojkaše, pa je mreža spuštena, Pošto se pojavio Đoković. Jeste, pošto je Đoković osvojio sve što se može i inspirisao nas. Jeste, tako. Uf. Demonstracija sile. Evo ruke, čestitam. Mogao si da me pustiš zbog gledalaca. Mogao sam. Imate i stoni tenis. Da, nalazimo se u sali za zabavu. Ovde imamo stoni tenis za naše goste, kao i deo sa knjigama i deo sa društvenim igrama. Gosti najviše koriste ovu salu kad je loše vreme, na primer. A ko voli stoni tenis, koristi i kad je lepo vreme. Morat ću i ja, da se ispraksim. Da. Mina, šta reći? Kakav gušt? Baš je gušt. Uživancija na Dunavu. I to na odlično uređenoj stazi u blizini vašeg domaćinstva, koja je već uveliko zaživela među biciklistima. Recite nam nešto o njoj. Pre neke 2 godine su završili ovu stazu koja u stvari spaja naše vikend naselje Vinci sa Golupcom. Staza je duga nekih 7 do 9 km, ne znam da vam kažem baš tačno. Uglavnom gosti idu biciklama ka Golupcu, obilaze Tvrđavu, naravno, postoji neki divan putić koji vodi takođe do manastira Tumane i to je neke staze koje mogu da obiđu biciklama u neposrednoj blizini. Dalje ide Lepenski vir, od same Tvrđave kreće već i Nacionalni park Đerdap i pešačke staze u okviru Nacionalnog parka koje su dosta posećene. Sa druge strane je Srebrno jezero, Veliko gradište. Dalje ka Beogradu, naravno, gosti svraćaju i u Viminacijum, Tvrđava Ram, tako da znamenitosti na ovom delu se samo ređaju. Ne kaže za džabe ona pesma. Dunave, Dunave, moje more. Dobrodošli u Golubac, stigli smo i do Golupca. Kakvo mesto, kakva očaravajuća lepota. Očaravajuća, da. Ali to nije sve. Može li još lepše od ovog? Najbolje tek sledi. Sad ćemo vas upoznati sa našim dobrim kućnim prijateljem i kapetanom Jovan Kocmanović. Zdravo Mina, zdravo ljudi. Dobar dan, kapetane. Dobrodošli. Bolje vas našli. Pa, mi imamo i krstarenje. Najbolje tek sledi. Najbolje tek sledi. Hajmo onda da se ukrcamo. Ajde, upadajte u brodiću, ajde, izvolite. Okej. Ovo su trenuci.
Mislim da ću često sanjati ove pejzaže i imati zazubice. Stvarno je tako. Ovo je jedna od top destinacija u Srbiji. Ja mislim da si u pravu. Mina nas je dovela kod vas, a vi ste gospodar ovdašnjih voda. Pa nam recite, šta sve nudite posetiocima? Naš brodić i Dunavski raj sarađujemo i funkcionišemo jako lepo i jako dugo. Naše ture različite su, imamo kraću turu, sat vremena traje vožnja od Golubca do Tvrđave i nazad i turu koja traje 2 sata, ona uključuje još dodatno i razgledanje jednog dela Đerdapske klisure, odnosno početnog dela Đerdapske klisure, takozvane Golubačke klisure. Ali tura ne uključuje samo vožnju. Suština ove moje ture jeste da tokom vožnje brodićem, ja kao istoričar i turistički vodič, goste Golubca upoznam sa identitetom ovog prostora i to na najinteresantniji mogući način i na najlepšem mogućem mestu, odnosno na Dunavu i tokom plovidbe. Tako da dok plovimo, bez obzira da li je reč o kraćoj ili dužoj turi, ja gostima pričam malo te lepe, zanimljive priče ovog kraja, o onim mestima na kome se u tom trenutku nalazimo na Dunavu. Priče su osmišljene onako kako su i Golupčani godinama unazad, decenijama, vekovima osmišljavali i prepričavali, a njihova suština jeste da dok ih čovek sluša, on doživi na pravi način sve ovo što gleda iz brodića i srodi se s ovom okolinom i stekne onaj utisak koji ja gajim, negujem i u koji sam uverena, to je da je Golubac najbolje mesto u Srbiji, ne samo za odmor, nego za život. Slažem se. Ovo nije reka, ovo je bajka. Pa, znaš kako, mi ovde smo prilično ubeđeni da je ovo reka negde u Mađarskoj i Slovačkoj, da je ovde more, a tu nekoliko kilometara nizvodno u Đerdapu pretvara se u magiju. Tako da nije reka. Nije reka mnogo više od toga. Da zaplovimo u magiju. Uživajte. Retko imamo domaćine sa ovolikim stažom u ruralnom turizmu. Počastvovan sam. Domaćine Ljubo, odakle ideja za vaš lični raj? Šta je bio okidač da se krene u sve ovo? Okidač je bio, radili smo neki posao, pa smo krenuli kompenzaciono da uzimamo materijal, mada imamo tu blizu vikendicu na 100 metara, zavoljeli smo ovaj kraj i odlučili smo, pošto taj prethodni posao već je počeo da jenjava, pa smo se upustili u to. Mi smo prvi uradili ovako nešto u ovom kraju i prvi smo kategorisali objekat. Znači, prvi legalni objekat koji je pušten 2003. godine u rad. Da li odmah na početku kreću povratne reakcije od gostiju, a samim tim i neki profit? Pa ne. Ima da se radi. Ima da se radi na tome. Posle nekih 7, 8, 10 godina je razvije, kad su se i deca uključila u posao. Posle kasnije dograđen i treći sprat, tada je krenulo sve lako. Na deci je budućnost Dunavskog raja i... Sada je na njima. To vam je i najveća sreća. Da. Jer ima i za koga sve ovo. Reci mi ti, Mina, koliko tebe ispunjava kad vidiš kako gosti od vas odlaze zadovoljni? Pa naravno, ta neka povratna informacija od gostiju, da kažemo na tom check-outu i tokom boravka je jako bitna, jer ovde, mimo svega, se ulaže dosta truda i rada i ovo je bukvalno posao cele porodice i ostatka ekipe. Znači, to je posao od ujutru do uveče. Mi ovde, kad smo i kad radimo, posvećeni smo ovom poslu u potpunosti. 100%. 100%, tako je. I sad, mi vidimo napredak, ali to nije dovoljno, jer jednostavno svakom živom čoveku je potrebna ta neka druga strana priče, odnosno povratna informacija od gostiju koji su doživeli ceo ovaj naš raj kroz njihove oči. Jednostavno, preporuka ide dalje. Ljudi čuju, vide fotografije, naravno, posebno mladi gosti koji dođu, prvo mora da se slikaju u ovom divnom dvorištu, a onda to vide i ostali. Uvek je pitanje gde je to? To je u Srbiji, u nekom delu podunavskom koji je, eto, videli ste i sami, neki tropski raj, iako smo mi u nekoj umereno kontinentalnoj klimi, sve ovo ipak ne podsjeća na Srbiju. A u tome je i glavna čar. Svetsko, a naše. Jest. Kada se probudite u raju, dočeka vas ovakva trpeza. To je ponuda vašeg doručka, a na njoj je sve domaće. Ono što mi spremamo za njih jeste neka selekcija, da kažemo, ovih lokalnih proizvoda. Sve što vidite na stolu, da kažemo, 90% je homemade. Mi imamo domaće džemiće,
koje sprema tata takođe. Ovde na stolu su trenutno šljiva i kajsija, koji su svima nama omiljeni, naravno. Kajsiju koju kupimo po šumi, na obodu šume. Jeste. A tata pravi domaće sokove. Tako je. E sad, trenutno na stolu imamo višnju i limunadu spremljenu, ali ono što tata radi jeste zanimljiva mešavina cvekle, šargarepe i limuna, koju deca obožavaju. Trenutno je nemamo sad, ali jako je. Igore, pošto po celoj Golubačkoj rivijeri hvale tvoje uštipke, morat ću i ja da vidim o čemu se tu radi. Boja im je savršena. Ovde sada ima raznih kombinacija koje idu sa uštipcima. Šta mi preporučuješ od njih? Sirni namaz sa pečenim susamom. Što bi rekle filmadžije, kupljeno. Hoćete da probate? Nego šta? Mina, da te zamolim da mi sipaš. Naravno. I može tati najvar. Da. Može. E sad, da. Ovo je, da kažemo, nešto iz lokala, a ovo je domaći ajvar koji je tata spremao uz našu pomoć. Ovde dalje imamo pečenicu, paradajz, krastavac. To je dobitna kombinacija. Tako je. U ovo doba godine. Tako je, naravno. To. Kao starter. I ne smem da preskočim Igorovu pitu. Godinama se praksirao da je pravi i čuo sam da je sada to. Odlično. Naravno. Igor pravi odličnu gibanicu, znači ne sme da bude previše suvo, znači to mora da bude dovoljno sira, dovoljno ulja, naravno. Probat ću od svega pomalo da mogu da prokomentarišem. Hvala. Prvo uštipak. Od kad sam video kako ih praviš, sve vreme mislim o ovom trenutku. Sjajni su. Kao i ovaj namaz, susam sir. Mislim da ću već sutra da ga pravim za doručak. Samo nemam ovako kvalitetne punomasne sireve kao vi. Baš dobro ide. A sad malo pitice. Čuo sam da si magistrirao na njoj. Domaćine, uradit ću nešto što ne radim često. Evo ruke. Malo pola. Stvarno je preukusno. Svaka čast. A red je sad i da se zasladimo i pokažemo poštovanje Ljubinom trudu. Potpuno. Vama prepuštam izbor fila. Naravno. Deci su omiljeni palačinke sa kremom, ali ono što mi preporučujemo jesu domaći džemovi. Ovde imamo kajsiju i šljivu. Nama omiljena je šljiva, naravno. Kako drugačije nego šljiva? Naravno. Što se tiče slatkog dela, naravno imaju voće i čokoladni kolač koji je svima omiljen. Ovo je jedan slatki deo za doručak. Neki eksperimentišu naravno čokoladni kolač i džem od kajsije. Prvo ću palačinku da probam. Rukom ću. To me seća na detinjstvo. Pa naravno. Prelepo. Kolika je ponuda, ovo dođe i kao ručak. Sjajan koncept jelovnika. Bravo za trud i umeće. Jednostavno, a lepo i ukusno. Hvala puno. Do sada ste sigurno poželeli da dođete u ovu oazu ruralnog turizma, pa da se podsjetimo najvažnijih informacija koje su vam potrebne pre putovanja u Dunavski raj. Rezervišite svoje parče raja na Dunavu. Domaćini Đorđevići, putujem kroz mnoga domaćinstva širom Srbije, ali mi ne bude ovako uvek žao kad treba da se vratim kući. Nama je žao što nas napuštate i što ne uživate dalje u ovom raju. I nama, verujte. Ali ugrabit ćemo neki odmor da dođemo opet. Do tada se nadam da će vam naši gledaoci praviti društvo u ovim Dunavskim Maldivima. Dunavski raj je stvarno spoj svih kvaliteta Srbije. Priroda, istorija, gostoljublje i gastronomija. Zato i s pravom nosi ime koje ima. Naravno. Dobrodošli ste. Dođite da uživate ovde. Hvala puno što ste uložili puno rada i truda u snimanje cijele ove emisije i prezentaciju našeg smeštaja, a sledeći put vas očekujemo da uživate ovde. Do narednog susreta želim vam svako dobro. Svako dobro. Svako dobro. Hvala vama. Prijatno.